Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče, gledate emisiju Agape. Naš večerašnji gost je sveštenik profesor Vladimir Vukašinović. Dobroveče, dobrodošli i blagoslovite oče. Dobroveče, bolje vas našao. Bog da blagoslovi i nas i ove gledalce koji verno prate vašu emisiju sad već dugi niz godina i decenija i sve. Hvala lepo. Mi ćemo sve, napajajući se energijom praznika Svete Trojice i spuštanja duhova, dakle u crkvu, da govorimo o svetosti, o Svetom Duhu, o svetiteljima, pokušat ćemo da definišemo, iako je to jedna tajna, jel tako, pretpostavljam da tu ne možemo ništa sa sigurnošću govoriti, ali postoji jedno iskustvo crkve, jedan doživljaj koji se prenosi, evo, 2000 godina. Pa, oče Vlado, kako bismo definisali svetost? Šta je to? Pa pre nego što probamo da definišemo svetost, hajde da se vratimo na jednu stvar koju ste malo pre rekli. Crkveno iskustvo, život duhovni, kao i život generalno, nikada ne može da bude do kraja i u potpunosti spušten i smešten i okviren u ljudske reči. Mi ljudi imamo jednu prirodnu potrebu da stvarnost uokvirujemo rečima, zato što želimo, neko bi sad ko je malo, kažem, zlonamerniji, rekao bi da imamo patološku potrebu da kontrolišemo stvarnost, a neko drugi bi rekao da imamo potrebu da postavimo koordinate postojanja, a reč tome i služe, ali je to do kraja nemoguće. Sve naše reči ostaju tek putokazi, pozivi, smernice, makoliko bile pune istine, zato što ljudska reč je takva da ne može svu istinu da spusti u sebe. Pa to važi i za pitanje svetosti. Mi možemo i mi ćemo govoriti tokom cijele ove emisije o svetosti, ovaj neki uvodni deo je tek početak, prvi, drugi korak, ali ne možemo da iscrpimo sve dimenzije toga fenomena. Ali ajde da počnemo. Recimo, šta i koga nazivamo svetim u crkvi? Neko bi rekao posvetitelje. Da, ali pre toga mi koristimo pojam sveti prvo kada govorimo o samom Bogu. On je sveti, a onda je njegova crkva sveta. U koju crkvu verujemo? Jednu svetu sabornu apostolsku. Dakle, očigledno je svetost kvalitet božanskog života. Nešto što Bog ima u sebi u svom postojanju i što je rešio da podeli sa nama. I samim tim je i ljudska svetost i sve ono sa čim se susrećemo u našem životu tek naš i u suštini naš pokušaj, naše iskustvo učestvovanja u ovom božanskom svetom postojanju i svetosti Božije. Kako je iskustvo crkve, dakle, kako se zadobija zapravo blagodat Duha Svetoga? Kako se postaje svetitelj? Pa, znate šta, prvo treba da možda malo podvučemo i objasnimo da sam pojam blagodat ili energija ili dejstvo ili ljubav Božja ili šta god hoćete nije neka bezlična apersonalna sila kojom Bog opšti sa svetom. Kao da postoji Bog i postoji energija i dejstvo Božje koji su različiti fenomeni i sa Bog sa svojom energijom nama nešto čini i radi, ali on nije prisutan u njoj. Dejstva
energije, blagodat Božja su personalne, lične. I onaj ko ima kontakta sa silom i ljubavlju i svetošću energijom Božijom, ima kontakt sa Bogom samim. E sad, naravno, to na teološkom planu, širem jednom i dubljem, pretpostavlja razlikovanje onoga što je u Bogu nedodirivo i nepričasno suštine božanske, onoga sa čim čovjek ne može po prirodi svog stvorenog stanja da komunicira i onoga što može. Ali u oba slučaja reč je o Bogu, a ne nekom spoljašnjem njegovom delu. Zašto je to bitno? Jer kada bi energija Božja, koja osvećujuća dejstvo, kada bi ona bila bezlična, kada bi Bog na neki način bio isključen iz nje same, recimo kao sad ova čaša, sipate vodu i gotovo, nema flaša, ide svojim putem, onda bi koncepcija svetosti bila drugačija od one o kojoj ću onda pričamo. A pošto je Bog lično prisutan u blagodati ili dejstvo ili energiji koja osvećuje, onda je osvećenje upravo i samo stupanje u kontakt i odnos sa Bogom. Crpenje života, iskustva, svetosti koje nam on daje. A to možemo kasnije šire. Da, ali ipak mislim da publiku zanima i kakva je procedura kada je barem pravoslavlje u pitanju da neko bude uvršten u red svetitelja. Možda će našu publiku da prethodno i zanima kako crkva uopšte, teološka misao crkve i pobožnost crkve, pošto su nerazdvojivi fenomeni, makoliko se ponekad, suštinski nerazdvojivi, makoliko ih mi razdvajali ponekad u našim životima, gledaju na uopšte fenomen svetosti, ko je sveti, pa samim time ćemo odgovoriti na ovo. E sad, ovo što sam malo pre rekao, znate, teologija i duhovnost, pobožnost, onako kako je to idealno zamišljeno i onako kako je to, da kažem, blagosloveno, uvek idu ruku pod ruku. To nikad nisu suprotstavljeni i različiti fenomeni, ali se, nažalost, desi da, pojedini teolozi poneki put sa jednom dozom, distance posmatraju stvarnost svakodnevne pobožnosti, smatrajući je nekom vrstom degradiranja njihovih idealnih zamisli i koncepata, a opet ljudi, vernici, tako, ljudi koji nisu edukovani i formirani teološki, gledaju na teologiju kao na tako neki prilično nepotrebni i komplikujući splet i strukturu mišljenja koji tu služi da jednostavno i crno-belu stvarnost učini nekako slabije vidljivom i problematičnijom. A neće tako to da bude, zato što je reč da oba su pristupa neophodna i oba pristupa su važna. Dakle, prvo, ko je sveti suštinski, ko je svetitelj za iskustvo crkve? Tu moramo da razlikujemo dva fenomena, dva pristupa. Na jednom planu i na drugom. Na prvom, sveopštem planu, sveti je svaki onaj koji je sastavni deo, član i učesnik molitvenog, bogoslužbenog, liturgijskog života crkve. Dakle, svako ko je kršten. Svi kršteni su na jednom nivou sveti. Ja znam da to sad nekim našim gledalcima može da zazvuči, neobično, nekima može da zazvuči malo i, blasfemično, kako se ko duhovno formira i gleda, ali pokušat ću da objasnim to, kako i na koji način. Prvo, Bog je obećao da će izliti Duha Svetoga, eto, vraćamo se na praznik Pedesetnice, ne samo na određene elitne, uzvišene pojedince u Jerusalimu, nego na sve. Duh Sveti silazi na crkvu kao zajednicu. Mi svi koji smo kršteni, svi koji smo, preporođeni u Hristu, svi koji smo miropomazani, jer miropomazanje je naša lična pedesetnica. Ono što se desilo na apostolskoj zajednici u Jerusalimu i što slavimo svake godine, se dešava u našem životu kada su nas krstili i miropomazali. I mi smo primili Duha Svetoga
I mi smo primili silu osvećenja i mi smo osvećeni. I mi nosimo tu jednu neoduzimljivu svetost, odnosno bliskost sa Bogom. Svetost u smislu reči da smo Božiji, ona koja je svet. I gde se to vidi? Idemo na svetu liturgiju. Nažalost, ne idemo koliko bi trebali idemo i nekako naše crkve nisu pune koliko bi trebale da budu pune i to je poziv gledalcima da pre nego što ovu teološku koncepciju deplasiraju možda da odu tamo gde će sad reći pa da dožive to. U jednom momentu liturgije sveštenik uzima, ili episkop zavisi ko služi, uzima osvećeni hleb, odnosno telo Hristovo, i podiže ga pre nego što ga razlama i izgovara. Svetinje, znači ove svetinje, svetinje Hristovog tela i krvi, naravno, svetima. One su namenjene svetima. Namenjene su onima koji su tu. A onda ti koji su tu odgovaraju, jedan je svet, jedan je Gospod Isus Hristos, u slavi Boga Otca. Amen. Dakle, oni govore da jeste, oni imaju taj kvalitet svetosti, jer su kršteni, miropomazani, preporođeni, obnovljeni, jer se hrane svetošću, ali je nemaju kao, kako kažem, nemaju u jednom svojinskom smislu reči, nego imaju samo u odnosu na onoga koji jedini sveti i koji im to priopštava. To je taj opšti generalni plan. A sad, pored opšteg i generalnog plana, postoji i jedan posebno, jer ako gledate, recimo, ako čitamo Novi Zavet, i poslanica apostola Pavla, mi ćemo videti da apostol Pavle te poslanice šalje svetima koji su u Korintu, svetima koji su u Efesu, svetima koji su, ne znam, tamo ili vamo, on ne šalje njih najboljim hrišćanima toga mesta, pa nekima među njima, nego i šalje svima. Jer on koristi pojam sveti, termin sveti, u tom jednom širem crkvenom liturgijskom smislu reči. E sad, crkva je već od kraja prvog, drugi vek, treći vek pogotovo, počela da prepoznaje neke među sobom. To su prvo bili mučenici, a potom kasnije od 4. veka se pojavljaju prepodobni razne druge kategorije svetitelja, kao one koji su tu bliskost, jedinstvo, otvaranje svoga bića za Hrista potvrdili na jedan dublji način. I onda je pojam sveti počeo da se primenjuje u jednom užem smislu te reči. Prvo na mučenike, a onda na ostale kategorije svetitelja. To nije impliciralo, kako da kažem, suštinski neku drugačiju vrstu iskustva. To je impliciralo dublju, intenzivniju vrstu istog iskustva. Jer svetost je, kako da kažem, hranjenje Hristom, otvaranje bića za Hrista, a ne znam šta, nešto drugo. I onda kasnije se to razvija, crkva usložava, povećava različite kategorije svetih, uvodi, to je ako više, mislim, svetost je jedna, kategorija svetosti, to je da se mi snađemo lakše, da klasifikujemo to. I naravno, vi ste pitali da ne ostane naše pitanje neodgovoreno. Naše iskustvo, kad kažem naše, mislim iskustvo, pravoslavne crkve. Nekada smo je zvali crkvom istočnom, danas su te geografske, da kažem, podele ukinute. Pravoslavna crkva je crkva celog sveta, istoka i zapada i svuda, kao i druge ove što su. Nije na tu stvar gledala od ozgo. Tako da kažem, da postoji jedan viši autoritet koji bi određenom čoveku, muškarcu ili ženi, davao kvalitet svetosti. Nego je stvar išla drugim redosledom, od ozdo. Dakle, nečiji život je bio takav, u slučaju mučenika to jednostavnije vidi se da je postavio, prepodobni je ovaj pravilni ostali, takav je njegov život bio njen, da se vremenom ta lokalna zajednica koja je imala iskustvo, bliskost sa tom osobom, je prepoznavala njen život kao intenzivan život za Hrista. I taj intenzitet života koje je poneki put imao, a poneki put nije imao i nije morao da ima i te sekundarne znake, ne znam, čuda, iseljenja, ovo ono, jer nisu svi svetitelji, kako da kažem, niti imaju mošti, nisu svi, mislim, to nije neki dominantni, apsolutni kriterijum koji postoji kod nas. Oni su prvo prepoznavani na lokalnom planu, pa je taj lokalni plan kasnije crkva uopšte prihvatala
i širila. Jednostavno, kako sam rekao, prepoznavala i činila javnim, unosila u lik svetih kao i danas. A nije, kako da kažem, Bog podiže svetitelja. I on ima, kao što, kažem, u krajnjoj liniji, Bog sudi svemu. A mi tu pokušavamo da nekako malo pripomognemo i učinimo jasnim to. Da, to je za razliku, dakle, od Rimokatoličke crkve, gde to dolazi sa vrha crkvene vlasti koja svojom nekom procedurom odabere nekoga i proglasi ga za svetim. U pravoslavlju to ide zapravo nekako iz naroda, iz opšteg mišljenja naroda, koje kasnije crkva samo potvrdi. Ja nisam dovoljno dobro upoznat sa procedurom kanonizacije u katoličkoj crkvi. Moja su znanja sporadična jako sa strane. Moglo bi se tako možda reći, ali verovatno nije ni ta procedura nije lišena ove druge dimenzije, možda nekako više u tom, da kažem, pravnom, juridičkom smislu reči koji neko bi rekao opterećuje, a neko bi rekao krasi. A mislim da možda jedni i drugi su donekli u pravu, našu zapadnu braću, to nekako možda tako usložnjava i čini zvaničnijim. Ali u suštini, naravno, to otvara pitanje ideoloških kanonizacija, to otvara razna složena pitanja kojima nećemo opterećivati ovaj našu večerašnju emisiju. To bi neke druge bile prigodnije. Pomenuli ste i taj fenomen netruležnih moštiju. Ja sam još uvek pod utiskom, pošto sam bio u Americi i video mošti svetog episkopa Mardarija u Skokovića, da su neverovatno očuvane, gde se i kosa i brada vidi i tako. Međutim, to nije uopšte preduslov da neko bude uvršten u red svetitelja? Pa nije. Nije. Gledali smo na televiziji nedavno, relativno nedavno, kako su onu kameru za operacije što se spušta ljudsko telo, spuštali tamo u grob kod Svetog Nikole i videli smo šta je to prilike ostalo od kostiju i znamo, ali pazite, čemu je prvo, mošti nisu finalno stanje i on, evo da kažem, mošti će biti deo vaskrsloga čoveka, on neće ostati doživotno u tom, ako da kažem, u toj formi. A zašto važne mošti? Pa zašto je bitna netruležnost? Pa da nam posvedoči da je netruležnost krajnja istina postojanja. Iako nas u tome demantuje svaki dan i svaki sekund, gde sve oko nas, uključujući nas same, ono što jesmo i ono što smo iznutra iz polja, struli i raspada se. A onda imate nešto i neko vam kaže, znaš, neće biti istina tvog života trulež i raspadanje. A oko vas sve trulež i raspadanje. Pa vi kažete, ček, malo, kako neće biti? A onda vi kaže, vidi ovo. Vidiš ovoga svetitelja ovde. Evo, on ti sad pokazuje kako će biti ovaj. I onda mi imamo nadu. I ne samo dio, i onda, kako da kažem, onda mi, kada pristupamo njegovim, ili njenim moštima, zavisi šta, da budem ja, ono, kako se to kaže, rodno senzibilan u jeziku, to da. Nije to samo loše, to možda se deformiša, ali treba. Barem je naša crkva, pazite sad, evo, na nivou svetiteljstva se vidi suštinska ravnopravnost polova u pravoslavnom iskustvu. Gde vi imate hor svetiteljki svih mogućih zvanja i vrsta, gde gledate freske, gledate liturgijske tekstove, tu nema, iako s polja gledano formalno, to je kao neka muška stvar. Muškarci tamo služe, ali dubinski, suštinski nije tako. Ali, gde sam sad, sad sam se ovom mojom, sa tim rodnim. Sad sam otišao, dobro, vratit ćemo se. Da. Prosto, setio sam se kada smo pre nekoliko godina pričali upravo na ovu temu, vi ste se lepo prisetili božanstvene literature Fjodora Mihajlovića Dostojevskog i one sekvence kada starac Zosima se upokojio i kada se čeka njegova sahrana i da se vidi hoće li pustiti prosto taj miris. I taj miris se osetio. Dakle, opet to nije, je li tako, potvrda da on
nije bio sveti čovek. Apsolutno, sad sam se setio što sam teo da kažem. Mi celivamo mošti. I šta u stvari, šta mi, sa kojom stvarnošću mi opštimo? Da li mi opštimo sa stvarnošću, recimo, sa znojem i suzama njegovog podviga? Da li mi opštimo, ako celivamo mučenika sa cara Lazara, sa krvlju kojom prolio za Hrista? To je sve uključeno, ali to nije to stvarnost koja nas osvećuje. Mošti su kao, to je jedan u nizu prozora, duhovnih, simboličkih prozora, koji se otvaraju ka budućem carstvu Božije. Gde mi sada već tu sve o sve, a koje će biti carstvo svetosti, jer će biti carstvo blizine s Bogom. I mi tu prijamo osvećujuću silu kroz to opštenje. A sad, pazite, naravna stvar da tolika su se tela svetih raspala, to samo jedan naivni, kako da kažem, i Dostojevski u stvari tu, kao što se i u legendi Velikog inkvizitora, on se obračunava sa, ajde nazovemo tako, biološko, naturalističko, humanističkim konceptom vere i svetosti. Jer šta zamera Veliki inkvizitor Hristu? Što je došlo da razvori njegov savršeni svet? Te sve jasno, gore, gore, dole, dolevo, levo, desno, desno, šta ti tu da kažeš da gore nije gore, levo nije delevo? E tako je ovaj, to je ista stvar sa truležnošću i netruležnošću. Postoji druga vrsta netruležnosti. Postoji ova o kojoj smo pričali, a postoji netruležnost naših postupaka. Znate, kako da kažem, nisu svi koji su na Kosovu poginuli, nisu sve mošti ostale sačuvane kao Lazareve. Ali je taj postupak netruležan. Ali da kažem, oni su utkali od kivo istorije netruležno i neprolazno opredeljenje za jednu vrstu života. Odnosno za Boga. I to je to. Tako da ne treba da nas zbunjuje. Pa ja isto kao kada je naš ovaj blažene uspomene patrijarh Pavle kad se upokojio i on je danima, znamo, tu ležao u sabornoj crkvi. Ljudi su prilazili da se oproste, da celivaju i tako dalje. Nikakva vrsta, evo sad to da se, nek se kaže, da se zna, nikakva vrsta medicinske intervencije nije izvršena na njegovim telom. Nikakva. A znamo svi kakve sve tu mogu da se vrše i tako dalje. I sad, bilo je kako je bilo. Boga tako se čuo i sve, ali ništa drugačije, da je bilo drugačije, ne bi bilo drugačije, ako da kažem. Naravno, sad mi volimo iz naših drugih razloga što je ovako. Ali ono što je on bio, ko je on bio, nešto, ko je on bio, njegov život, to su stvari koje su, da kažem, dublje tu, dublje i važnije. Naravno, poštujemo, celivamo i volimo, ali nismo uznemireni ako se to ne pojavi, recimo, sa čuvanjem mošti. Vi ste bili u njegovoj blizini i proveli ste dosta godina. Je li imate nešto da nam prenesete to kako prosto, barem je takav bio i moj utisak, da nešto iznutra uzdrhti kada ste u blizini svetitelja? Pa, nisam ja bio toliko blizu i dugo, kada sam mnogo manji, mnogi su drugi bili bliže i njihovo značanstvo je veće, ali eto, makica je nešto što sam ja video i mislim da je to bitno. Dakle, vi sad kad pitate nekog čoveka, bilo koga, ženom u ulici, ko je patrijarh Pavle? On će reći, on je svet čovek. Dobro, zapeta, a zašto? Onda će vam reći, vozio se autobusom, ne znam, nije imao poslugu, sam je sebi tamo kuvao. I tako nabrajaju čitav niz razumljivih, ja razumijem zašto to ljudi to fascinira, ali ako bi njega sveli samo na to, onda bi ga i osiromašili i falsifikovali. Jer to su samo spoljašnje forme, odblesci njegovih suštinskih vrlina koje se nekako u tom pojednostavljenom prikazu ne vide. Patrijarh Pavle je bio čovek koji je stavio Hrista u centar svoga bića. Mi svi stavljamo Hrista u centar svoga bića,
pa mu onda kažem, aj sad malo ti Hriste sačekaj da se ja odmorim od toga pa ću da se vratim. I manje više ili ne znam šta. A on se nije umarao to. Nikad. I ta hristocentričnost, molitvenost, verska, evo, verska ozbiljnost. Mi živimo u vremenu gde je verska ozbiljnost ugrožena najstrašnije. I to je fascinantno. I ta verska ozbiljnost, znači istinska vera, je njega tako formirala. Ali sad, pazite, druga jedna stvar. Bog ima svoje kriterijume. I Bog nas, kada volimo Boga, Bog voli nas, a voli kad ga ne volimo, ali kad ga volimo i živimo, onda oni još to dublje radi i hoće da nas usavrši. Sad, neki čovjek koji gleda stvari formalno, pa ne znam, svetiteljstvo jednako apsolutno savršeno moralni život, jednako Bog te neće dirati. Znači, Bog se bavi grešnicima i njih tako problematizujem života, a ako si dobar, to je nešto da bi da dira. Pa onda kaže, viš, patrijarh Pavle bio svet i dobar, a što leže u bolnici toliko? Ako je bio svet i dobar. A ako je leže u bolnici, a možda on... A, ali to je naravno smešno. Patrijarh Pavle, kako da kažem, vratimo se tom njegovom asketizmu o kome smo pričali. On je bio stvarno ekstremni primer te vrste suzdržanosti, neopterećivanja drugog čoveka, poštovanja, želje da sam sebi posluži, ali tu se pojavila neka oproste drugi tumači, sve ovo moje skromno gledanje to, pojavila se jedna možda duhovna opasnost. A to je da čovek pomisli da je na jednom dubljem nivou sam sebi dovoljan. Znate, nije, ja ne kažem da je on to pomislio, ali kažem da postoji mogućnost. Nije velika razlika između toga ja ne želim da mi vi sipate ovu vodu, ja sam ću da sipam, do toga kad sipam hiljati put sam, da pomislim šta će meni uopšte ovaj gajšek za vodu kad ja mogu sam. A onda ako vas Bog dovede u jednu situaciju da vi neposredno zavisite od drugih, on vas uvodi u jednu peć gde vas modelira, peče, prestruktuira i gde vi shvatate najdublju istinu, drugu stranu te istine. Ja ne želim da eksploatišem druge, želim da im pomažem, da živim za njih, ali moram da primam ljubav od njih. Ali moram da budem zavisan, moram da naučim da moj život zavisi od njih. I znate, to je te stoga bolovanje našeg svetog patrijarha je za moje duhovno viđenje finalni deo njegovog podviga koji se odvija sad na drugi način, na drugačiji, ali koji završava njegov i usavršava njegov lik. I to nam otvara sad recimo druga ta pitanja, kako da kažem, svetiteljstva, pitanja, je li tipičan pogled na taj fenomen podrazumeva da je svetitelj jedan, kako bi rekli, dobar čovjek, jedan moralan čovjek, jedan čovjek koji je relativno besprekoran u svom životu, i kad to zaključimo, odmah imamo sljedeća dva pitanja. Prvo pitanje, pa zar nije svetiteljstvo moguće izvan crkve? Jer dobrih, moralnih, savršenih imamo gde hoćete. Mnogo puta i boljih nego ovde kod nas. A drugo pitanje je, kako su se onda u lik svetitelja prošvercovali oni za koje mi istorijski znamo da nisu takvi? Pa onda sad... Kao, su oduzimali živote. Da, oduzimali živote, ne znam, kralj Milutin se ženi ovako, onako. I to kao svi, kao ono, kao da, dobro, to su prilike kao iz raznih razloga prošvercovani među one dobre i besprekorne. Ali stvari nisu takve. Naravna stvar da u horu svetih postoje, ako da kažem, u horu svetih postoje devstvenice i pokajane bludnice. Postoje, ne znam, postoje ubice i postoje oni koji nisu podigli ruku na mrava. Pa da kažem, oni zajedno postoje i to su drugačije vrste iskustva. Zato što ono što je njih na kraju učinilo svetima
ili nije sprečilo da postanu sveti. Nije greh ili ljudska vrlina, nego njihova otvorenost za Boga. Njihova, je li vi možete da budete i u grehu i u vrlini zatvoreni za Boga? Ko da kažem, to nije vrlina sama po sebi garancija, ni ništa. Jer Bog je taj koji... Jer ako bi to tako bilo, onda bi evanđelje... Šta je bilo evanđelje? Zašto imate te takozvane antiheroje koji su najveći heroji evanđelja? Šta znači, šta je pokajani razbojnik, šta je carinik, šta je ona žena koja je svojom kosom prala Hristu noge i mirisima pomazivala? Gde je njihova, koju oni imaju vrlinu, osim vrline da su njemu prepoznali ovaj svetoga i da su mu zavapili sveti Bože, sveti krepki, sveti besplatni, pomili nas. Da, tako je stvar i ovde. Nije, kako da kaže, neko kaže, ljudi smatraju to je kao neka duhovna kalkulacija. Pa kao bit će od ovakav, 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 pa u jednom momentu će biti drugačiji. E pa ne možeš da budeš ti drugačiji ako za sve to vreme dok si bio ovakav, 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 nisi sačuvao jednu duboku oazu ljudskosti. Šta kaže Gospod, zašto je oprošteno onoj ženi? Je veliku ljubav imala. Pa kakvu ljubav imala? Imala ona ljubav, ne znam, neku da čita molitvu. Nije imala, imala neku drugu ljubav. Ali u toj drugoj ljubavi imala srce ljubavi, srce ljubavi. Znate, u suštini je imala tu sposobnost da želi da bude drugo. E, tako i ovi naši koje mi tako meri, što je rekao jedan moj prijatelj, kaže, bit će velikih iznenađenja kada dođemo tamo za trpezu sa Avramom, Isakom i Jakovom i kada vidimo da Boži metar za nas ljude nije isti metar kao što kakvi mi merimo jedni druge. Ali sigurno je taj metar isti kada govorimo o patrijarhu Pavlu i eto baš kad smo ga pomenuli, dakle, čitavo srpstvo, pravoslavlje, pa i šire od toga njega smatra svetim čovekom. Tako je, tako je. Kako to izgleda sada po vašem mišljenju? Kada će to crkva prosto ozvaničiti? Znate kako, ja to ne bih mogao da kažem s nekim konkretnim datumom ili stepenom izvesnosti, ali ono što je bi... Evo, ajmo ovako. Nije to toliko ni bitno za nas, jer kad neko zaživi u pobožnosti, u svesti vernih, on je i danas naš zastupnik. Onog momenta kada crkva to prepozna, odnosno unese u kalendar svetih, on će dobiti datum proslav, dobit će službu, dobit će ikonu i ostalo, ali jedna stvar će biti nepromenjena, a to je naša mogućnost da mu se molimo, da osjećamo njegovo zastupništvo i sve ono što već traje. Tako da to ne ugrožava naš molitveni odnos sa njim, niti pak će on biti, kako da kažem, na neki način suštinski drugačiji od onog koje već imamo sada. Samo još jedan detalj oko netruležnosti, jer ima i skeptika koji kažu pa tu je urađeno balsamovanje, zašto vi stvarate, ne znam. Pa dobro, skepticima možemo da odgovorimo kakva li je to savršena srednjevekovna tehnologija srpskog balsamovanja koja tako bez održavanja održava mošti, kad recimo nesrećni balzamovani Lenin mora ga popravljaju svake godine pored svih savremenih ovih tehnologija, nešto im ne ide baš to od ruke. Ali sad tu tamnu šalu na stranu, nije dovoljno da se neko telo balzamuje da bi ostalo bi trajalo, raspadaju se balzama kao nebalzamovana tela, ali ovde kod nas nije reč o tome, jeli prvo uslovi u kojima mošti stoje su takvi da bi tu sve živo, da nema nečeg drugog što održava, a to je sila Božija. I u krajnjoj liniji neko može da bude, da kažem tako, skeptik kada su u pitanju tela vladara ili ne znam kakvih uglednih ljudi, ali šta će da kaže sa telima, da balzamuje Petra Koriškog tamo iskopanog iz rupe i stene i tako, to su sve, to su ljudski, znate kako, postoji, što sam stariji, to mi postaje sve jasnije.
postoji neka vrsta, kako bi je nazvao, ne samo averzije, nego i agresije prema prisustvu svetog u istoriji. Što bi sad nekog to provociralo? Šta ga briga ako ne veruje to? Nek mi verujemo, ne veruje. A ne, on mora da napadne zato što svetost proziva. A tebi ne možete da ignorište svetost. Jer svetost, vi verovali ili ne, ona vam se obraća i kaže, gde si ti u odnosu na ovo? Ajde, kaži šta je ovo. A mi svi imamo unutrašnji poriv ka svetosti. Znači, nije svetost. Svaki čovek je rođen da bi bio svet. To znači da bi imao punoću postojanja. Ja sećam kad sam bio student i prva godina i sad smo učili to oboženje. I šta je sad to obožen čovek? Ja sam prvo mislio da je to kao neki duhovni supermen. Kad imate čoveka, pa onda stavite na njega razne druge stvari, kvalitete i onda to kad to poraste na novo nivo, on je obožen. A onda se sećam, jedno smo, tada je mitropolitan Filohije bio vladika u Banatu, ja sam neki Slavko, moj drugi i ja smo išli da mu šteciramo i vozimo se tako kolima, ne znam, da je vladika služi, išli mi s njim. I ja nešto razmišljam i pitam vladiku. Rekao, jel možemo da kažemo da je obožen čovek u stvari normalan čovek? Jedini normalan čovjek. I on kaže, apsolutno. Znači, to je ta čovjek ostvarene ljudskosti u smislu bogoljudskosti, bogočovečanskog naznačenja ljudskog bića. I zato mi svi čeznemo za tim. Znate? I svi imamo šansu to da postane. Apsolutno. I svi... Da li neko veću ili manju? Da li je neko predodređeni ili... Ali svi to već i jesmo. Vratimo se na početak razgovora. Svi imamo to iskustvo. Svi nosimo... Kad primite blagodat, silu Duha Svetoga u krštenju i pomazanju, vi ne možete da uništite. Vi možete zatrpati prašinom, ali ona je tu, ona u vama non stop radi. I zato smo svi, i zato je, kako da kažem, svetiteljstvo nemoguće izvan autentične ljudskosti. Znači, vi možete da budete, sveti je, on privlači ne samo ne samo svojim čudotvornim moćima, on privlači tom lepotom ostvarenog ljudskog lika. I naravno da ne postoji privilegovana klasa ili grupa. Naravna stvar, pazite, tumači, recimo sad, pričam ja o profesor teologije i pričam o svetiteljima, ja ću vam da počnem da pričam kako su to teolozi nekako, to je najbliže, a ovi što su kaluđeri, oni će da navode, ne znam, monaške primere. Ovi, oni. Ali to nema veze. Reč je u krajnjoj liniji o sposobnosti da otvorimo biće i živimo, da primimo dar svetosti. Da primimo da... Evo, to su čak, i ja sam to pričao više puta, za onog mitropolita našeg Antonija Bluma. Kad sam ja bio kao student kod njega u Londonu i kad sam ga pitao prilike, šta od čoveka u životu treba da urade da bi bio autentičniji hrišćanin. U to vreme kad sam ja bio mlad, tad je bila nekako dominantna ovde ta monaška varijanta, pogled na crkveni život, i mi smo mislili, većina nas, da je to pravo puno hrišćanstvo, a ovo sve ostalo je nekako sekundarno hrišćanstvo. I meni je rekao mitropolit nešto što sam tad mislio, možda je malo me i teši, možda je shvatio da ja baš neće stojiti. Ali sam, posle, moje životno iskustvo pokazuje da je ovo apsolutna istina. A on je rekao, uopšte nije bitno gde ćeš biti, kako ćeš se zvati i koju ćeš haljinu nositi. Bitno je da li ćeš biti sposoban ili ne da pobediš egoizam u sebi i da se otvoriš da živiš za drugoga. Ako to uradiš, onda si autentični hrišćanin. Ako to ne uradiš, će biti sve. A otvoriti se znači biti spreman da primiš. A primiti znači primiti sveosvećajuću silu Božiju, odnosno početke svetosti. Da opet prizovemo malo i literaturu u pomoć beletristiku. Prvi put sam zapravo od vas čuo to tumačenje Franca Kafke i procesa kako se završava, da se prisetimo da je on uhvaćen i da su krenuli da ga kolju, ali on u jednom trenutku vidi u jednom prozoru iznad njega svetlost i zapravo jednu senku, jedan lik
koji je po vašem tumačenju zapravo taj idealni lik, zapravo možemo reći taj Jozef K. kao svetitelj koji se nije... Da, ono što nije postao. Nije tako ostvario. Da. I zapravo otud tada i sva ta krivica i to je zapravo samo optuživanje da. Sebe što tako to je. Nije učinio. Pa jeste. To, ja sam to negde i pročitao, nisam to baš izmislio, ja sam možda proširio. Ali jeste tako. Zato što je tu u suštini jeste naša, kako da kažem, jedina krivica. Društvo, ljudi, institucije, moraju da nas sude po raznim pravilima i propisima, nekim zakonima i čudima, ali sve je to naivno, sve je to ništa u odnosu na taj sud koji ćemo mi sami nad sobom izvršiti u momentu kada shvatimo šta smo postali, a šta smo mogli i trebali da budemo. I tu je, kako da kažem, to je... Čak to je možda jedini svetli deo tog romana. To priznavanje, priznavanje te dubinske krivice i oslobađanje te dubinske krivice. I mi u suštini igramo na ivici noža ceo život. Kada postajemo ili ne postajemo, a toliko toga nas odlači da ne postanemo. Zato i kaže da će nas stid nadživeti. Pa stid i ima druga jedna stvar. Nekako ljudi moraju da budu otvoreni za unutrašnje procese. Naivno zvuči, a tužno izgleda, da je veliki broj ljudi smatra da je, kako da kažem, da je život u nekom momentu završen, znate. U smislu odrastanja, interesovanja, autorefleksije, pokušaj da razumemo ono što nam se dešava, ali nije to. Mi stalno moramo da se pitamo u kakvom ćemo prozoru mi nas da vidimo u nekom odsutnom momentu. Nadamo se ne baš u onom koji je bio Jozef K., i da možda anticipiramo to i da se nekako primaknemo. Znate, a to je opet, to je ta borba za sebe je borba za svetost. I evo možda jedno pitanje koje nismo tu postavili, a vi sigurno ste ga postavili, pa da ga sad anticipiram, jer sad nam je tu bitno. To je da li mi svetost doživljavamo statično ili dinamično? Ako bi svetost bila neki kvalitet koji danas dobijemo i on je tu i obitava stalno u nama, ne moramo da mu se vraćamo, ne moramo da ga reaktualizujemo, onda bi stvarnost izgledala na jedan način. A pošto ja verujem i verujemo mi, ko veruje tako, i to je teologija crkve, kako mogu da razumem, svetost je jedan dinamički fenomen gde mi stalno i iznova bijamo privođeni izvoru svetost. I stalno moramo da reaktualizujemo to iskustvo. Onda to nas drži u stanju otvorenosti, u stanju neprekidnog priziva Boga i Božije sile da se nama očuva ta unutrašnja dinamika. Kada odete na liturgiju i kada recimo kad se služi služba i ako se čitaju reči molitava na glas i sad vi čujete te reči, tamo ćete, to verovatno iznenađuje jedan broj ljudi, tamo se da čuti da se liturgija prinosi, da se služi, ne samo za nas žive ljude od kojih su neki dobri, neki loši, ovakvi ili onakvi, nego da se ona prinosi osobito za presvetu prečistu, preblagoslovenu, slavnu, vladičicu našu, Bogorodicu i Presvetu Mariju, za Jovana Krstitelja, za Svetog Dana, za Svetitelje. I se kaže, kako je to moguće? Pa što ima da prinosimo liturgiju i da se molimo za one koji su već sveti? Pa ne molimo se mi za njih, nego pokazujemo da je služba, da je liturgijski prostor susreta jedinstva svakog ljudskog bića i Boga jedini prostor napajanja i življenja svetosti. I da i oni, sveti i proslavljeni, takođe žive tu dinamičku svetost kao što živimo i mi koji smo još uvek u istoriji čija sudbina tako nije
nije završena. Pa evo, kad već govorimo o bogosluženjima i o liturgiji, da kažemo nešto, čini mi se, o značajnom delu ove priče, o svetosti u svetim tajnama. Dobro. Od svete tajne braka, pa ne znam, eto i do te vode koja se takođe osvećuje bogoslužbeno. Da, pa dobro, može. Evo, brak ste sami spomenuli. Ljudi dolaze da se venčaju u crkvu i nisu uvek načisto zašto to čine. Neki dolaze zato što smatraju da je to lepo, lep ritual, neko iz razloga tradicionalnih, neko što smatra tim potvrđuje svoju nacionalnu, ne znam, pripadnost, slično. Ali mislim suštinski da je reč o nečem drugom. Šta brak crkveni može da pruži, šta pruža, a šta druge vrste sklapanja bračne zajednice ne pružaju. Pa pruža upravo mogućnost osvećenja braka. A šta je osvećenje braka? Osvećenje braka je prisutnost Božijih dejstava i sila u braku, čija je svrha da se prevaziđu biološki okviri braka. Jer šta je suština biološkog postojanja? Da ima početak i kraj. Sve što je biološko, sve što je ljudsko, nastaje, rađa se, traje, počinje, dopada i prestaje. Znači, to važi za ljubav. Ljubav, koliko mi znamo svi ljubavi koje su umrle? Svet je prepun leševa ljubavi. I sad, a nijedna ljubav dok traje, ne može u sebi da misli, osim ako nije neka pervertirana, da će da umre. Svaka ima ambicija da živi večno. Svaka želi da, to je u prirodi ljubavi. E sad, odnosno oklizne fazara. I sad, šta to, treba dovesti nešto večno u prolazno. A to večno prolazno je Božja sila. A šta se onda pojavlja kao problem? Neko kaže, pa kako se razvode? Pa upravo zato što imaju statičku koncepciju svetosti. Sad, obred je završen i sad će ta bračna sila sama od sebe da deluje. Ne biva to tako. Ona poziva čoveka da stalno iznova svoj duhovni život produbljuje, da svoj molitveni život produbljuje, da uči, kako da kažem, da uči na primjeru Hrista, a Hristos je živeo za drugog. I tu je tajna u braku, da čovek koja nažalost ide kako ide, da čovek uvek gleda interes drugog. Ali to je nemoguće bez pomoći Božije. Jer kad ta će ljudska pala priroda kaže čekaj, pa ja gledam, a što ne gledam, moj interes, a gde sam ja? E onda treba blagodatne pomoći da čovjek te razveje, te misli. I to je onda, to je svetost, svetost požrtva, svetost iskoračenja iz sebe. Nije to neka glamorozna trepera. Ta je ta krvava, oznojana, teška, ljudska, gorčina, koja kad se razveje, tamni oblak postaje najdublja uteha i radost. Evo, ostalo nam je još par minuta, Oče Vlado, do kraja emisije, ali sad kad govorite o toj dinamici ili statici, ja bi isto da se podsjetimo ponovo starca Zosime i čini mi se onog Varsonufija koji je jedva dočekao da dokaže da je starac Zosima bio loš čovek i pojavio se, počeo da isteruje duhove, dakle, predstavljen je kao jedan zilot kroz mišljenje i doživljaj, po meni jednog od mojih omiljenih staraca i svetitelja, sveti Porfirije Kavsakavalit, koji je, čini mi se, to bukvalno u jednoj rečenici definisao i dao jednu dijagnozu i putokaz da možda i ne mora tako, kaže, postoje, na primjer, dve vrste monaha. Jedan koji će kroz strogost, kroz krutost, kroz jednu crtu, kako bih to rekao, mračnosti i samokažnjavanja i drugih koje će opterećivati time, on će i on će doći, kaže, do Hrista. Ali bit će, kaže, krvav i znojav i potpuno izranavljen. A postoje ovaj jedan drugi put koji je mnogo kraći, bliži, jednostavniji, to je put otvorenosti, ljubavi, milosrđa i slobode. Šta vi mislite o tome? Da li to se može tako definisati da možda čovek bespotrebno
Pa kad biste vi pitali bilo kog od tih ljudi koji idu tim, da kažem, tvrdim putem, da li je onaj drugi lakši put, oni bi rekli da je to užasan, težak i nemoguć put. Iz jednostavnog razloga što je njihov strah od toga da se prepuste, od toga da rizikuju, od toga da možda dobiju, a možda izgube sve. Toliko veliki da je kud i kamo bezbednije i lakše prolaziti kroz ove. Ili znate, to je ogroman rizik, a da bi smeli da rizikujete, vi morate da volite. Jer ljubav na kraju krajeva, kad je velika, prava, autentična, ona i ne uzima u kalkulaciju mogućnost da će da izgubi. To ovi koji sa strane gledaju, oni kažu pa možda će, možda neće. A ako gleda iznutra, i zato ko voli ne može da izgubi. Dakle, zato taj koji skoči u naručje Božije ne može da bude ispušten. Je li svetitelj svestan svoje svetosti? Svetitelj je svestan na najdublji način udaljenosti koju ima u odnosu na Boga i samim tim bi rekli da nije svestan, svestan je svoje grešnosti, ali je istovremeno svestan dubine života koji neprekidno prima od Boga, pa je samim tim, ako ne svestan svoje svetosti, onda svestan principa po kome svetost funkcioniše. Evo za kraj, ili imate vi nekog omiljenog svetitelja? Pa imam dva od modernih, savremenih, ovaj isti kog ste vi spomenuli, zato što je to pogotovo njegovo učenje o tome kako je u životu najvažnije sticanje Hristove blizine i kako svaka druga borba sa problemima je stramputica, a borba za Hrista je magistralni put, jer onda se i rešavaju ovaj drugi problemi. A drugo je, to je jedan ne tako, ako smijem da kažem, glamurozan, nije popularan, nije poznat svetitelj, ali iz mog rodnog mesta, tamo su njegove mošti, Sveti Rafaelo Banatski, to je danas u Zrenjaninu. Ja sam stekao tu neku molitvenu bliskost sa njim u svojim mladim godinama i dan danas kada god imam neki, da kažem, problem i neku situaciju, ne šta, ja molim Svetoga Rafaela za njegovo posredovanje i mogu da vam kažem da Svetitelj Boži odgovara, ne samo nama zemljacima, nego i ostalima. Divno. Oče Vlado, hvala najljepše što ste ponovo bili gost serijala Agape. Hvala vama. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Gost serijala Agape bio je sveštenik i profesor Vladimir Vukašinović. Prijatno. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.